svu familiju. Šta je pičko ja? Ja jebat ću te u usta kad te sretim. Meni nešto, jel ja i ti nešto, mangupi, jel? Jebat ću te u usta. Ja! Ma zapamti. Jesto mene! Ajde dođi ako si mangup toliki. Ajde da se sparingujemo, jebijem te u usta ona ja. Fuh, jebim ti, mamu. Fuh, ti ti familija. Fuh, pripičko. Fuh, duška puška. Jebaću ti, ma. Ja, vrate, dragi.